17. februara 2019. čitav region bio je u šoku kada je objavljeno da je u tragediji kod Bielefelda u Njemačkoj poginuo kralj narodne muzike Šaban Šaulić. Dok su milioni poštovalaca njegove umetnosti u suzama žalili, njegovoj porodici se zbog ovog nenadoknadivog gubitka život u potpunosti preokrenuo. Od tog dana Šabanova udovica Gordana dostojanstveno nosi tugu i radi sve da sačuva uspomenu na svog supruga, čak i kada je izložena nemilosrdnim napadima. Posle 2 godine ćutanja odlučila je da podeli svoju priču sa nama i otkrije pravu istinu. Kako su deca i unuci? Kako su oni prvo podneli sve ovo? Pa savi da, strašno naravno, ali svi različito nekako nosimo tu neku svoju bol. Mi smo inače kao porodica jako vezani. Mi smo, eto sad neki, što bi ja rekla, četverac bez kormilara. Ali mi smo jako bili uvek vezani, mi se vučemo jedni druge. Oni imaju naravno Sanela Ilda svoje brakove, svoju decu, Mihajla svoj poziv. Mladost naravno vuče i život ide dalje. Tako da ja, eto tako, kad malo zastanem, onda su oni tu da me povuku napred. Luka dosta teško, on je njega zvao moj dekar. To je jedna posebna veza koju su imali njih dvojica. Tako da... Devojčice, to je to. Jesu li upamtile da? Devojčice, da. Una više, naravno, starija je. Ona je čak ne ide na časove slikanje i naslikala je svojevremeno jednu lepu sliku gde, pošto je bila u Krčedinu, onda je deda pecao s njom i videla neke 3 male ribice i te ribice je naslikala i ta slika je uramljena, bila je na izložbi njegovoj pred koncert koja je bila dole u Skadarliji, a sada je u Krčedinu ta slika. Tako da manje ga češće pominje nego starija. Starija je tako drugi tip potpuno deteta, malo je povučena i gleda sliku i tako skloni pogled. Ali Ema Ildina često kaže, deda je gore, deda je na nebu, deda nas čuva, deda je kod anđela i tako. Deda je ostavio jedno veliko muzičko bogatstvo, unuci će imati čime da se ponose kroz život. Da možeš sada da vratiš vreme, šta bi mu rekla? Mislim da smo mnogo toga jedno drugom već i rekli. Najbliži smo bili jedno drugom. Najbolje smo se poznavali. Dovoljno je bilo se pogledamo da znamo šta mislimo. Ne znam šta bi sad mogla da kažem, šta bi mu rekla. Rekla bi mu dosta putovanja i dosta pevanja. Ali kad god bi mu i to rekla, on kaže, pa to je moj život. To je nešto što sam govorila, ali ta muzika je bila nešto jače od svega. I kad se desi da leti mesec dana, ne radi, i on kaže, joj, već je vreme, treba pevač malo da se raspevava, ne može to da se dugo ne peva. I ta arena, i taj koncert jednostavno, to je sve negde tako. Tako išlo. On inače nije bio neki zagovornik tih koncerta, solističkih. Eto, bila je moja želja da ima tu beogradsku arenu, ne smatrala sam da je to najmanje što može. I eto, to mi je običaj za pre 3 godine, na rođendan. Pola godine kasnije desila se ta beogradska arena za koju kažu da je nezapamćeno bilo. Ja inače retko idem na te koncerte, ali kažu da je jednostavno prvi put od kad je arena otvorena. Otvorena su i neki sektori koji inače nisu uopšte za gledanje i koji se ne prodaju se karte za to jer gledate pevaču u leđu, ali tad je jednostavno bilo. On je čovjek koji mogao puni više arena, ali tu jednu, posle toga bila arena Armec u Bugarskoj. Bugarska isto. Zemlja koja je Šabana posebno, taj narod
Bugarska, Turska, uopšte ceo region taj je posebno doživljavao njega. Tako da je on u trenutku kad se to desilo i na svaku godišnjicu Bugarska televizija emituje reportažu o njemu i jako puno ljudi iz Bugarske dolazi na groblje i tako. Planuje, je li tako i u Bugarskoj da se održi memorijalni koncert? Da, oni su to htjeli da održe još prošle godine u septembru, ali zbog ove situacije epidemiološke, onda je to odloženo za neko drugo vreme i oni zaista žele da naprave taj jedan memorijal, isto u Areni Armec, tako da eto, o tom potom. Šta se dešava sa sudskim procesom? Pa i to je zbog ove situacije sve stalo. Treba je da bude 28. marta, dobili smo poziv prošle godine za taj datum da počne to. Međutim, poslali su nam dopis naravno da se zbog pandemije odlože, odlagano je već 3 puta, tako da obzirom da je Nemačka u potpunom nekom lockdownu, smatram da to verovatno, mislim, do proleća ništa neće biti. Mislim, i šta znači taj sudski proces? On je priznao krivicu i da je nije priznao, zna se. Ubio je 2 ljudi. Ne postoji kazna za to. Nama, bar kao porodice. Šta nama to znači? Pravda mora biti, mislim, pravda, njihov zakon će biti negdje zadovoljen, ali mog muža, Sanjinog, Mihajlovog, Gildinog oca, Lukinog, Uninog i Eminog dedu ništa neće vratiti. Trebalo da idete na to suđenje? Pa da, obzirom da smo se pridružili javnom tužiocu da ga gonimo, ili prvo, ili na prvom, ili verovatno na izricanju presude, a mislim da ćemo mi ići na prvo. Ali mislim, kako god da bude kazna, s njom nikad neće. Maksimalno predviđene 5 godina. Ma, to je toliko bedno da, mislim, to prosto je, mislim, ne znam, zakon uopšte. Verovatno je zakon u saobraćaju potpuno jedan iluzoran u odnosu na što se sve dešava po putevima i koliko ljudi stradaju. Ali, mislim, ćemo na prvo ići samo. To je izricanje presude. Mislim da ne bi bila spremna. Ne znam ni da to prvo kako ću, ali obzirom da smo se pridružili to sam tada javnom tužiocu. Kad budeš, da li si imala posebnu ideju, znači otićeš tamo i treba da sedneš i da pogledaš u oči čoveka koji... Ja uopšte to, mislim, to, o tome čak negdje to mi je toliko daleko da ne želim da ne znam, to bi onda napred već krenula da stvaram sebi jednu agoniju. Ne znam uopšte da li ću imati snage, iako po nekoj obavezi bi trebalo da se pojavim, pošto je tamo uvek prvenstveno žena, pa posle deca. Ali nemački zakon uvek propisuje tako da u tom slučaju sve ide, što ima veze, ide sa ženom. Žena je ta koja i podnosi tužbu i pridružuje se gonjenju i tome, tako da eto, imaću tu obavezu da se još tu negde pojavim. Ne znam da li ću izdržati da vidim i te dokaze koji se izvode i tu sliku i sve, ali ja to još... Ja ni jedne novine još nisam otvorila od svih onih dana koje su izlazile. To stoji negdje u nekoj kutiji, ali jednostavno... Valjda još uvijek je za mene na putu. I misliš da dok god ne budeš otvorila tek, dok ne budeš vidjela sve to? Za mene je na putu. Da li si u kontaktu sa porodicom Mirsada Kerića i pretpostavljam da si sa vašim kumom Slobom? Da, jesam. Sloba je preživeo to se isto sa ozbiljnim i ogromnim posljedicama. A sa porodicom jesam, od Mirsada, sa njegova žena Ružicom i decom jesam. A isto, mislim, tragedija nam je zajednička. Oni su jako puno sarađivali, radili su zajedno. Jedan vrstan muzičar, oni su u Frankfurtu, žive gore, tako da eto, svi na svoj način nosimo svoju bol, eto, čujemo se, kontaktu smo. Da, ali opet, s druge strane, vaša bol je bila bol cele nacije zapravo i tih dana zaista sedeli ste u jednom potpuno neprirodnom okruženju, niste mogli čak ni svoj bol da odbolujete, jer ste bili neprekidno kamere, fotoaparati,
ljudi iz svih sfera ulaze u kuću i izlaze. Žao mi je što, moram da kažem da sad kad mi kažu za neke ljude su bili, tih ljudi se uopšte ne sjećam da su prošli kroz kuću. Imala sam verovatno neke pauze i ja i vakume u glavi u sećanju od tog naroda koji je ulazio i izlazio danju i noću. Tako da, mislim, ljudi, ja sam shvatila, on je bio veliki, najveći na ovim prostorima. I normalno je da ljudi, bio je i naš i njihov. I onda su ljudi želi da odaju počast. To se videlo i na sahrani. Svi dani su bili onako prilično za februar topli. Taj dan se nebo otvorilo. I Bog je plakao za njim. On što ga uzima, narod što ga ispriča. Koliko često ideš na grob? Pa jednom nedeljno, nekad dva puta. Ali jednom nedeljno. Trudimo se da idemo svi u neke različite dane. Ali svi po jednom nedeljno. Ja sam inače onda 17. januara 1993. godine preživio jedan napad u Beču. I od tog 17. gde god smo se našli od tada, znači tih nekih eto, 30 godina skoro, sam uvek išla i palila sveću za zdravlje. Gde god smo bili. Bilo da smo u Americi, bilo da smo u Turskoj, bilo da smo gde. Uvek sam tražila negde neku crkvu, neko mesto gde možda se zapali sveća tog 17. Čak i u Londonu 17. novembra smo bili, obišla sam, u stvari znaš i sam. Obišli smo sve žive da bi samo našli jednu otvorenu da zapalim. To je bio neki moj ritual, nešto što sam ja radila. I pritom je i tog 17. izašla vez da njemu nije, da se njemu nešto desilo. Da, no, interesantno je da su njega stalno vezali za neke tragedije, saobraćaja, nesreće, stalno neke dezinformacije. I tog 17. isto izašla vez da smo morali, on je čak morao da demantuje, živ sam, zdrav sam, u Londonu sam, bit će koncert. To su neki zli ljudi, neke energije loše, neki. Međutim, i to kad se desilo, mnogi ljudi nisu verovali. Mislili su opet je neka eto, priča, neka lažna priča, neke gluposti i tako. Tako da eto, taj 17. je obeležio i njega i nas. Kada odeš na njegov grob, imaš li nešto što mu svaki put kažeš? A ukratko mu ispričam šta se dešava. Sa svima negde nama. Šta je novo, nekim ovim svakodnevnim stvarima. Pomenem neke ljude koji su tu, koji se javljaju, koji misle na njega. I naravno ono, uvek u mom srcu mislim o mom životu. Tu je gde je. Od moje 16. godine. И до края.